Mitar je planinski čovek. On malo govori, a ne odvaja se od onog krateža. Da mi se prepušne škiđi džanu prašine. Skine kjebravca. Pa pusti onda, ovo te ja nosim na duši posle. Moj, molim. A šta kaže Snajka još? Kaže Ingrid, kaže Uncle Mila is a real horse. To je rekla. Svaka joj čast. Jesi čuo? Konj ni da makne. Molio ga, šibo ga pičavukom. Ma konj ni da mrdne. A onda se pojavilo to čudo. Koje je čudo? Strašno, guravo, crno, što riplje po putu. I palaca jezikem. Da nije krekavac. Ma još gore od krekavca. Ono što pije krv. Šta to pričaš, strina? Ne smem da vam pričam šta je posle. Zlatana, ćemo da idemo. Milašin, šta te smo pali Pundravci? To bilo nekad. Zlatana, bre. Šta si turilo unutra? Gorko kipelin. I to, Milašine, nemo da balaviš. Radojka mi dala korenče od gloga. To prečišća bubreze. Pij to, more. Alo, ko je? Kako, gde sam pošao? A, gde si Pašo? Pašo, ti si! Svaka ti čast. Pa rekao sam mojem bataradašinu, kod mojega Paše, reč je svetinja. Radašina planiram da bude glavni. Onda dočekuje gosta da ih posađuje. On čovjek spreman, kis, sablja. To nije u sorte. Mislim, i ja sam takav. Ali on što ume da se snađe u svake situacije. Pa to ne može niko vodu da mu nosi. Hoćete jedan po jedan ili zajedno? Ako hoćete zajedno, tarifa je dupla. Kakva bre tarifa? Dupla, 30 evra. Beži bre, sestro slatka, ne stavi mi na muku. Našla si da će bereš med. Pogledaj našu Snajku. Pogledaj lepoticu. Srećna slava, oče. Kako je ona vaspitana.